U klubu ritmičke gimnastike Sirene više od 50 devojčica u 4 kategorije redovno vežba i postižu zapažene rezultate. Prema rečima Jelice Rančić-Veljković, devojčice su ovog leta učestvovale na 3 kampa. Početkom leta na kampu Vlasina, zatim u Svilajncu gde su radile sa predstavnicima Rusije i nedavno na kampu u Beogradu u Zavodu za medicinu sporta na Košutnjaku. Na ovom kampu gostovala je predstavnica kluba sa trenerom na poziv Stručnog odbora za ritmičku gimnastiku Gimnastičkog saveza Srbije. Imali smo isto prilike da radimo sa našom poznatom Milenom Reljin. Znači, prošle godine smo već bili na tom kampu, nije nam prvi put. Veliki izazov za nas kao mlad klub, posećivaćemo i dalje te kampove, unapređivanje naše dece je od velike koristi za dalji rad za našu takmičarsku sezonu koja uskoro kreće. U ovom klubu su u toku pripreme za predstojeću takmičarsku sezonu. Ove godine devojčice su ostvarile zapažene rezultate. Najmlađe na državnom u junu mesecu imali smo u C i B programu, treća mesta, dva treća. Mina Mitić 2012. tri medalje osvojila bez rekvizita, sa obručem i u višeboju. I mislim, Neda Stamenović 2013. ona je u C programu, ona je bez rekvizita i ona je bila treća. Tako da smo bile tu na državnom uspešne sa medaljama. Što se tiče državnog, na turnirima imali smo dosta uspeha i na državnom u grupnim vežbi. U grupnih vežbi C programa tu su 8 i više devačice. Tako se programi su raspoređen tako zavisi od zahteva kompozicije i broja učesnika u jednoj koreografiji. U tom se programu bili smo u Beogradu, bili smo ove godine druge, tako da nadamo se sad u novembru kad bude organizovan taj drugi deo sezone da budemo uspešni i budemo bolje. Klub ritmičke gimnastike Sirene organizuje treninge 3 puta nedeljno, ponedeljkom, sredom i petkom u školi 8. septembar. Imamo 4 kategorije, tu su oko 50-ak devojčica, raspoređenih u različitim kategorijama. Najmlađi uzrast je 3,5 godina, znači ukoliko dete pokaže interesovanje, ukoliko može da prati, mi imamo tu grupu koja je posebna kao mlađe pionirke baby grupa, tako se zove. Prošle godine su bile 10-ak i one su već išle na takmičenju te 4-5 godine, ove ne, o 3,5, ali tako u toj grupi može da se radi i da se prati, tako da nije loše da se radi i da se krene što ranije kroz igru, kod njih je drugačiji pristup. Ritmička gimnastika je izuzetno aktivan sport za devojčice. Sastoji se od niza gimnastičkih pokreta koji se kombinuju sa muzikom uz korišćenje rekvizita kao što su traka, obruč ili lopta.